Poštovani gledaoci, dobar dan. Potraga za mladima na selu dovodi nas ovoga puta do Raškog okruga, do sela Milatkoviće kod Raške. Ovdje ćemo upoznati porodicu Babić, tačnije Nenada i Jelenu, koji sa svoje troje dece ovdje žive i bave se ozbiljnom stočarskom proizvodnjom. Dobrodošli u novu epizodu emisije Biram selo. Pre nekoliko godina Nenad i Jelena Babić iz Raške preselili su se u Milatkoviće, na Nenadovu dedovinu. Do tada vodili su restoran koji i sada radi, ali ovaj posao nije im ostavljao onoliko vremena za porodični život koliko su oni smatrali da im je potrebno. Iz tog razloga opredelili su se za život na selu i stočarstvo. Njihova farma za to vrijeme postepeno je stasavala, da bi sada brojala više od 300 ovaca, po 20 krava i koza, a po želji njihove dece Vojina, Vuka i Zone, ima tu i zečeva, golubova, razne živine, velikih i poni konja. Vojin i Vuk, iako imaju samo 11, odnosno 9 godina, prilično dobro se snalaze u seoskim poslovima i već su od velike pomoći svojim roditeljima. Nenade, farma u Milatkoviću sa više od 300 ovaca, 20 grla goveda, isto toliko i koza. Kako je to počelo? Kako je nastalo sve? Pa počeli je i supruga polako, jedno 30 ovaca kupili za tu premiju, što kažu se ničku ovcu, da krenemo sa tim. Posle je nastala ljubav, deca stižu, hoće kozu, jednu kozu, drugu kozu, ono 30, 40, 50 koza. Neke teliće male od 10 dana nađemo na neki oglas, kupimo to, krenemo i sa kravama. Širi se polako farma, kreće i tako. Sjenička ovca, sjenička. Dominantno sjenička. Sjenička. Zbog čega baš ta rasa? Pa blizu Senica kod nas, ovdje Pešter, svi je hvale, dobra za zimske uslove, za snegove, za pašu, imamo dosta paše. U nedržimu, zatvorenom, zbog toga Seničku najviše. Paša? Paše dosta ima. Koliko paša. Je to, da kažemo, spasa pa, za stočar? To je mnogo spasa. Evo, do badnje večer sve nam stoka bila na paši. Evo ti, bukvalno januar i februar, malo što je u zatvorenom, drugo sve paša. Prije toga niste imali gotovo nikakav dodir sa selom? Pa imao sam kod dede na selo kad odem, kod jednog dede, kod drugog dede, pomalo oko stokja, kad smo već ovdje prešli igrom slučajeva, krenulo je to malo šire, malo ozbiljnije. Koliko je vremena trebalo da to naraste na ove brojke? Pa nekih 7 godina, 8. A koliko je muke, rada? Muke, rada, mnogo. Mnogo muke, mnogo rada. Čobani ne može se nađu. Pastiri, kako je već nazivaju. Bukvalno sve se svelo na mene, suprugu i dva deteta. Treće malo. Sinovi stigli, pomažu pomalo i tako to funkcioniše. Nikakve podrške, mnogo je to posla. Pa ima podrška, što kaže drugara, kad se kupe već bale, ono kocka dosta se kupila. Ima par drugara što hoće da pomognu, izađu u susret. Tast, šta da kažem, ne znam ni ja, ko još pomogne. Sad smo uzeli rol balirku, da krenemo sa rol balama, da olakšamo malo to, da završimo s tim i... Koliko zemlje obrađujete da bi se pripremila hrana, zimnica? Pa nekih sigurno 70-80 hektara kosimo. Zapuštenih livada, u zapuštenim selima, već narod to gasi, stočarstvo, završavaju sa tim. Da li vam to zadovoljava potrebe kada je u pitanju ishrana stoke ili mora nešto i da se... Pa morat ćemo ove godine da pojačamo još. I malo da se usavršimo i tu, što kažu, silažu, lucerke više da posejemo, znači da to malo usavršimo. Do sad nismo imali ni traktore, ni mehanizaciju, ni ništa. Sve smo na neku muku radili, na nešto smo se mučili oko toga i sad već ide na bolje. Sada ste već uspjeli da oformite određenu mašinski... Pa nešto smo stigli već, ali nije loše za sad. Ide na dobro. Kako ste to rešavali? Pa polako, prodamo malo jagnjeća, malo neko tele, kad je već stiglo zadnje 2 godine, malo tu subvenciju, malo kupimo neki traktor, neki priključak, nešto kupimo uvek. Nešto što starije prodamo, posle kupimo opet malo novije, ali sve je stara mehanizacija. Sve je starije,
borimo se, trudimo se. I služi. Doće vreme da kupimo i novo, nadamo se. A služi i ova? Služi i ova, dobro. Trebalo je ovde i dovesti domaćinstvo u funkciju. Bilo je dosta zapušteno kada ste... Zapušteno, dosta starije, dosta stara štala jedna bila, starija kuća tu, brdo jedno zaravnavali, polako ravnali. Krenuli te štale da pravimo jednu, drugu, evo sad ćemo nastavljamo treću. Trenova malo ćemo ove godine, nadamo se da uspemo, malo za žitarice da, što kažu, suvote, da sačuvamo žitarice i da krenemo malo bolje. Svake godine sve bolje i bolje. Kako je okolina gledala na to? Pa okolina je gledala malo, kako da kažem, zna se kako gledaju komšije. Nije sve jedno gledati tako, s to što ovde evo, već se gasi selo, to je bilo jako selo, kad sam ja došao tu, bilo među jačim selima. Samo jedan ostao komšija sa 3-4 krave, sve drugo ugašeno, sve. Jedan ima tu 20 ovaca, jedan 4 krave, drugo sve ugašeno. Nama u nekom slučaju bolje ne brane mnogo kod te stoke, ne ljute se mnogo, ima šta se pokosi. Nadamo se bude još bolje. Ko hoće da ostane? Ima li malo i neke prerađivačke aktivnosti? Kada je u pitanju meso, mleko? Pa malo, eto, žena počela da to kozi sir da proizvodi. Mleko dajemo dole mlekare Milkop. Sad do Etelići. Ali dajemo leti mleko mlekare i dole Milkop. Tu najbliži oni. Vidjet ćemo, može se i zameni saradnje, nema problem. Jagnjiće malo kroz kafanu, malo pre kupcima, ništa do sad posebno, nemamo kome da damo ni jagnjiće, ni teliće, nešto prodaju baš sigurno. Prošle godine, evo ti spremili smo 150 jagnjadi, po 40, 35, 40 kila su bili, kad je došlo vreme se proda, bilo je po 1,8. Ove godine sad su jagnjiće, evo izašli 3,5 evra, mi ne možemo sad ih da stignu, još tek se jagnje ovce. Znači sve s nekom mukom. Jesi li zadovoljan prirastom? Pa prirast je dobar kad imaš gotovine na para u kući na gomilu, pa da možda kupiš koncentrat, možda kupiš da ga ti podigneš, a kad, evo ti sad subvencija trebala bude za novu godinu i već, znači, kasnimo. Kasnimo i njići, treba im koncentrat, treba im starter, treba im predstarter, treba ovce da se dostožite, da bi bila mlečnija, da bi jagnja napredovala. Sve to teško ide. Ali šta ćeš kako bude? Kad padne cena, imat ćemo jagnjadi za prodaju. Sad na ova 3,5 ne možemo da stignemo. Sad je dobra cena, trenutno. Nema jagnjića, znači cena ekstra. Nikad nije bila ovaka. Pomenuo si plasman kroz kafanu. Pa ide nešto kroz kafanu. Restoran je vaš. Nešto ide kroz kafanu, tu kroz restoran. Pokušavamo i to, ali evo ti korona dve godine, ništa ni tu nije moglo da ide. I tu se malo kočilo. Malo smo i tu kafanu zapustili zbog stočarstva. Nemamo radnu snagu, moramo leto kad dođe kosidba, ne možeš da ideš ti u kafanu i da kosiš. Znači mora se kosi dok je lepo vreme. Što počne kiša, džabe ga kosiš. Jeste li član možda nekog udruženja ili zadruge? Da li postoji tako nešto ovde? Pa kod nas to nema ništa. Evo sad imamo neku ponudu iz Kraljeva da se učlanimo u to Ovčari Srbije. Učlanit ćemo se to, drugo, nemamo ovde ništa kod nas. Kod nas je stočarstvo stvarno ugasilo u Raškojevo. Nema naš PŠ što imamo to više stoke. Imaju ljudi po par krava, 20 krava, to je dva domaćinstva što ja znam. 2-3, da ne preteram. 2-3. Imaju tu drugo, ne znam to da ima neko jače. Šta konkretno očekuješ od tog udruživanja? Koje benefite? Ništa još ne znam o tome da bi nešto pričao unapred. Sigurno nešto imaju, čim se toliko ljudi učlani i skupljaju se, sigurno ima nešto. Neku bolju pomoć sigurno. Makar predlog šta se kad radi, gde se šta, savet neki pa dosta. Da ništa ne pretjerujemo sad unapred. Savet pa je dosta. Ko to je do sada savjetova? Pa nema, ovo smo sve sučili, čuju ovde po nešto, sami počinjali. Najbolje ti kad sam učinu s tom sladu. Čuješ ovo, čuješ ono, vidiš, najbolje kad ga ti sam vidiš. Veterinarska podrška? Pa imamo tu veterinare iz Raške, dođe to kad se obeležavaju te jagnja, telići, vađenje krvi, to ovo, drugo sve sami. Sad navodim primjer, krava ne može se oteli, to zovno veterinara, obavezno dođu, završa to, ovca isto ne može se jagnje, baci jagnje, okrene se jagnje, dođu, to završe. Neka bolest ozbiljnija dođu, obavezno. Ili ima problema sa uginućima?
Ima svega. Ima. Znači ima svega. Baš se svega desi. Kakvi su planovi? Pa da kažem, ponekad i hoćemo da odustanemo. Nemaš nikakvu podršku, ne možeš finansijski da izdržiš sve sam da podneseš. Imali smo pre nove godine, krajem novembra, imali smo na paši trovanje, 7 krava namotrovali, 7 stelnih krava namotrovano. To je dođe moment, znači ne da batališ, nego pošto, zašto samo da prodaš, da makneš. Neko bi se, što kažu, ne bi to držao ni jednu da mu se desio, ne 7, ali opet nešto guraš, nadaš se, ideš dalje. Imaš od porodice podršku, deca stižu, ima neka ljubav i tu zbog njih i zbog svega, pa nekad pogledaš propalo, rodit će se drugo. Ugine ovca, ugine ovo, jagnje se drugo, jagnji, pa ajde, guraj, guraj. Nismo osjetili neke velike pare da bi sad, gledamo na pare, nego guraj nešto, nadaš se. Nadaš se sutra. Ne može ovaj posao bez ljubavi da se radi? Pa ne može, ne može. Kojom mukom mi to, što kažu, odgajimo, kojom mukom to leti, čuvamo, radi, čuva, vidiš samo nestao, nema ga večera, sutra moraš, ti ustaneš da pustiš to. Šta god da si planirao, moraš sve to da ustaneš da bi to radio. Moraš. Neće niko zna, tuđa ruka, nije to to. To se sve zna. Dosta, baš mnogo prepreka pređemo, ali nismo dosta odustali. Dosta drugara sednemo i u kafarnu i dođu kući tu, mnogi se čude šta radimo. Kaže, ne bi ovo 2 dana ja radio. Znači, baš mnogo. Deci u školi drugari, a ne nama stariji. Znači, svi to, kaki. Još kad vide uginuće, sad tih 7 krava, navodim primjer, što je jače uginuće, 7 krava, pa to ljudi, kaki, kaže, prodaje to, kaže, budi gospodin. Ali šta ćeš? Počeli smo to, idemo da isteramo to što smo naumili, to je to. Milatkoviće je se oce razbijenog planinskog tipa udaljeno od Raške 5 km na starom putu prema Novom Pazaru. Smešteno je među podnožima kopaonika i golije na nadmorskoj visini od oko 600 metara. U samom Milatkoviću živi nešto manje od 200 stanovnika, ali mesna zajednica Milatkoviće koju čine još sela Batnik, Panojevići, Kućane, Nosoljin, Belo Polje, Draganići i Vrtine, broji oko 800 žitelja. Za ovo selo je karakteristično da se poslednjih godina broj stanovnika povećava i da u njemu raste broj mladih koji se odlučuju za poljoprivrednu proizvodnju i to radije za povrtarstvo i malinarstvo nego za stočarstvo. U selu radi osnovna škola Raška sa 4 razreda, dok učenike starijih razreda, među kojima je i Vojin Babić, školski autobus odvozi do Raške i vraća kući po završetku nastave. U prethodnom razgovoru koji smo vodili na farmi, Nenad je na neki način izbegao odgovor na pitanje o eventualnoj preradi proizvoda od životinjskog mleka, mesa, a ovdje vidimo dokaz. Jelena, o čemu se radi? Ovo je konkretno proizveden kozji sir u maslinovom ulju. To je sir koji stari nekih 10 mjeseci. Sir se prvo, kao sve na stari naš način, siri stoji u surutku i sazreva nekih par mjeseci, pa se posle toga naliva secka i naliva u ovom maslinovom ulju i onda se dalje stavlja u plasman na tržištu za prodaju. Tržište je gde? Pa tržište je, što kažu, kućni prag i neka gradska pijaca. Mada su to neke količine koje ja proizvodim, ali nemam kome da prodam i faktički budem zarobljena u tim količinama. Ovdje nismo vidjeli ni jedno stablo masline. Odakle dolazi maslinovo ulje? Maslinovo ulje kupujem u Crnu Goru, domaće maslinovo ulje kupujem u Crnu Goru. Preko nekih prijatelji mi po 10-15 litara transportuju, dovezu i tako imam, a inače to ne. Nikako iz marketa? Ne, ovo bude domaće, baš domaći proizvod. Nenad, evo ovdje se upravo nalazimo u ambijentu koji je zapravo bio vaš prvi posao, pre nego što ste odlučili da dođete na selo. Prvi objekat, tu smo počeli malo da se bavimo ugostiteljstvom. Posle počeli malo stočarstvo. Jedno drugo vuklo, danas smo pričali malo 20-30 ovaca, kupili prvih. Deca, posle ljubav se rodila, tu krenuli proširenje. Ostavljali jagnjat, posle kozu, neko ovamo namo. Telence, kravu i tako se širi.
Tako je krenulo. Jelena nam je u nekom prethodnom razgovoru rekla da je odluka odavde potekla za prelazak na selo. Pa jeste, jer zato što ovde nismo imali život, faktički smo bili u obavezama po čitav dan i do kasno ponoć i nismo videli tu sebe i svoju decu u tako urbanom i brzom životu. Onda smo odlučili da pređemo na taj seoski život, u seoskom ambijentu. I odluka je pala na Milatkoviće. Milatkoviće, tu nam bila porodična kuća, imali smo neku stariju štalu, krenuli tu jedno po jedno i tako se širili polako. A kako biste nam opisali Milatkoviće kao sredinu za život, pre svega mladih ljudi? Pa blizu grada, nije daleko da nešto se ustručavaš, da ne možeš da i zimski uslovi, i letnji blizu, putaš malo voda se uradi, kratka trasa, videli ste, i inače i malo bi života tu. Jelena? Pa, za jednu porodicu kao što smo mi, život na selu nije baš tako lak. Da se kaže da je sve na izvolite, to su prvo od svakodnevnih namirnica koje trebaju za porodicu, do organizovanja, do nekih putovanja, je stvarno komplikovan i težak. Bez sopstvenog auta ne bi mogli da opstanemo u selu. Prevoz je slab, nemamo tu ni jednu ambulantu u selu, imamo crkvu u kojoj se ne održava liturgija, isto je to sa neke strane zapostavljeno. U našem selu ima dosta omladine, na drugim krajevima, malo je to veća teritorija, ali ima dosta omladine. Svi mi idemo u grad, svi mi idemo na te liturgije negde drugo, a u našoj tu crkvi nema. I onda to stvarno bude malo, što kažu, teže za te seoske uslove. Opet postoji nešto što je vas učvrstilo u odluci da budete tu. Pa to je ljubav prema prirodi svih nas i ljubav prema životinjima koje se rodilo kod naše dece i jedan način zdravo odrastanje naše dece u prirodi. Videli smo, isto o tome nismo razgovarali na farmi, ali ima tu i živine, i pataka, i zečeva, tu su psi, tu su konji, poniji, ono što njima trome. I da nabrojimo, znači Vojin, Vuk i Zona, ispunjava detinjstvo. Ispunjavaju. Ispunjavaju detinjstvo, vole to. Non stop neku novu, što kažete, živinu, non stop neku novu životinju donose. Kupuju to po pijacima. Vole to. Imaju i velike konje. Ali su bili, nisu bili kuće, bili su malo van. Ima i to. Šire non stop nešto. Da, zaboravio sam golubove. Sve imaju, sve. To je Vojinova ljubav, golubovi i živina, to je njegova ljubav i baš dosta uživaju tome. I koliko pažnje njima posvećuju? Pa dosta. Dnevno, baš dosta i to im je... I mi smatramo da je to i pametno i da nekle je zdravo, što nam deca tako odrastaju i žive. Da, postoji i kod razvijenih zemalja, u ruralnim sredinama, praksa da kupovinom i nabavkom sitnih životinja o kojima će deca brinuti, zapravo se razvija posvećenost ka toj delatnosti i da oni sutra stasavaju u ozbiljne odgajivače, stočare. Gledamo par emisija sve više i više. Prave to, kako se kaže, seoski... Pa seoski turizam. Seoski turizam, kako se zove. I već ubacuju sve više i više životinje. Gledamo baš ono i vrtići organizuju i na selo da odvedu decu da to vide. A naši to žive u tome. Pa najčešće privatne škole, mislim, planiraju izlaske na tim farmama i da to bude jedan dan deca provedu u prirodi, gde deca faktički u ovim nerazvijenim, da kažem, područjima i zemaljama gde žive, nemaju uslove da znaju šta je koja životinja. Kod nas se dešavalo da dođu deca da faktički ne zna šta je jarac, šta je koza, šta je ovca, šta je... Da se deca 99% plaše tih životinja, jer nemaju pristup. Plaše se, ne znaju šta je šta. Dok vaše troje, sve to imaju... Ne znaju sve i pokažu i vide i... U dvorištu, je tako. Veliki broj stoke i raznorodna stočarska proizvodnja, nešto što traži punu pažnju, punu posvećenost. Koliko ostaje slobodnog vremena? Pa, slobodnog vremena vrlo malo. Baš malo, ono, ne možeš veselje negde, kreneš na slavu, na nešto, uvek kasniš. Uvek si zadnji, odeš zadnji, razumeš. Sa veselje odmu u štalu da viš da se nije ognjilo, da se nije otelilo. Mora da obiđeš sve, non stop.
Ali u svaki posao ide i nešto malo, da kažemo, i zadovoljstvo i opuštanje. Ime svega. Na koji način to kod vas funkcioniše? Pa sve ovo što se radi, da nema ljubavi prema tome, ne bi moglo da se opstane. Bukvalno, nijedno domaćinstvo ne može u selu da opstane da nema ljubavi prema tome. Jer da nema ljubavi, tu mora da si dežuran 24 sata i 24 sata da sve ispoštuješ prvo njih, da nahraniš, pa onda sebi dođeš da spremaš doručak. Rekli smo i kod kuće gore, znači mnogo dođe situacija što se razočara, što izgubiš volju, gubitka mnogo, svega ima. Znači, na ovoliko stoke svega ima i gubitka i razočaraš se i hoćeš da batališ to, da postaviš, da prodaš sve, ali opet nešto polako guraš, pa pređeš preko toga. Brzo ga zaboraviš taj gubitak. A šta bi moglo da bude to što vas zapravo drži tu? Pa evo, što kažem, najviše deca i ljubav. Prema toj životinji i neki planovi. Znači ima dosta planova tu što nećeš da ih rekao si da će tako da bude sad u jednom jedan gubitak da te vrati na nulu što vašu. Ne bi navikli dvorište sad bez životinje. Možemo mi se ne ljutimo sad što kažu i razočaraš se i za noć sve da prodaš. Znači za noć ima nakupaca za noć. Ali ne bi mogli da izdržimo dvorište bez toga. Ne bi navikli. Gde ćeš ti jutro uđeš u prazne štale? Već si to pravio, nešto si planirao. To vam tako razmišljamo. Vi ste iz grada prešli u selo, a neki, da kažemo, opšti trend je da mladi odlaze iz sela. Pa mi smo na osnivanju svoje porodice, bilo je pitanje supruga gde ćemo da gradimo svoj porodičan dom. Imali smo varijantu da živimo u gradu ili na selu, pošto smo oba dvoje iz grada, ipak smo izabrali njegovu pradedovinu na kojoj je on sam stekao tu kuću, napravio, sagradio naš dom, tu smo živimo i tu, što kažu, rodila se sva ta ljubav i na selu smo. Za ovaj period življenja, tako da kažemo, 21. veku je sasvim neobično da neko ovako živi kao mi i da neko ima takve planove i da sebi postavlja neke tako ciljeve u stočarstvu i da kaže za sebe da je jedan domaćin, srpski domaćin, to veoma bude čudno za mnogi narodi. Svi se čude što tako živiš i što tako opstaješ u toj sredini, ali mi, što kaže, imamo nadu, to volimo i to radimo. Ali kad se sve sagleda, sabere i oduzme, možeš ti sebe da zamisliš na nekom drugom mestu? Pa ne bi mogli za sad, ali ne zna se vreme što nosi. Za noć možda se sve preokrene. Pa evo ti dve godine nisi ni pomislio za tu koronu što pominju sad i te viruse. Kad si pomislio tako je, ovo može za noć za meni. Da, kako ste vi pregurali tu koronu? Pa bilo nam je teško, nismo imali plasman tih jagnjadi, nismo imali plasman svinja. Mlijeko je bilo veoma niske cijene ove godine, znači što kažu, za svoje potrebe smo imali svega toga u izobilju, ali džabe kad nismo imali plasmani tržište, gdje je sve ta epidemija blokirala i zaustavila nas na svakom polju. Na svakom polju nas je blokirala. Koliko jagnjadi samo ostane, pa što kaže i muških, nisu za ostavljanje, ali moraju ga držiš. Nemaš ga gdje ćeš ga, kome ćeš ga prodaš? Svega tu ima. Ali opet idemo dalje. To smo tu odabrali, imamo ljubav, gledamo decu tu da izvedemo na pravi put i nadamo se nečem, što kažu, sutra bolje. Vidi li se, Jelena, boljitak? Pa vidi se zbog tog zdravog načina odrastanja djece i faktički življenja svom na svome, ali ima i dosta tog, kažem, taj mukotrpan rad je stvarno nešto što je na selu dosta zamorno i sve to fizički aktivno, ali ispunjava srce i dušu. Toliko za ovu epizodu emisije Biram selo. Ostalo je još da se Nenadu i Jeleni Babić zahvalimo na gostoprimstvu, a vama poštovani gledaoci, hvala na pažnji. I do narednog gledanja u programu Agrotelevizije.
Thank you.